šundom sa nacionalne i podjednako razornim šundom sa nekih drugih televizija rasla je jedna sasvim drugčija generacija mladih ljudi. Ti, brate, sam biraš kako živiš. Znači, ili imaš muda ili ideš u školu, jebi ga. Ovde gde sada vodim vas ja, ovde ljubav je san i noć je dan. Tu ne osjećam bol jer čujem ti glas i znam da samo u snu ima mesta za nas. Sada vodim vas ja, ovde ljubav je san i noć je dan. Tu ne osjećam bol jer čujem ti glas i znam da samo u snu ima mesta za nas. Mesto gde želim da budem i ja kada život je stran, da odem u san kada zavaram se, da doći će spas, a znam da samo u snu ima mesta za nas. Samo u snu ljubav postoji za nas. Mnogo se toga izgubilo, a od svega ostane strah. Samo u snu ljubav postoji za nas. Mnogo se toga izgubilo, a od svega ostane strah. Samo u snu ljubav postoji za nas. Mnogo se toga izgubilo, a od svega ostane strah. Samo u snu ljubav postoji za nas. Mnogo se toga izgubilo, a od svega ostane strah. You used to be a shadow dream. Izgubilo, a od svega ostane strah. Samo u snu. On ti je jedna pičketina klasična, razumeš? Kakav Novi Beograd, kakav Novi Beograd? To su ti sve bre drukare i sitne jajare. Bre, trafike, bre. Skidaju bre patike klincima. Kevo bi bre prodali za pare. Šabani. Ajde,
Ajde neka prođu Vojvode stepen, ih vidim. Znači tvrdim, Voždovac je najjači. Okolnosti pod kojima je Igor Žarković izgubio život nikada nisu rasvetljene. On je bio mnogo dobar čovjek je bio, znaš. Ljuba Zmijanac Zmija i Tomislav Vučić zvani Pajser. To što sad ovi pričaju, kao, ne zna se ništa, znaš, sve se zna. Nekada istaknuti pripadnik voždovačkog klana, grupe koja se raspala posle pogibije Igora Žarkovića, sada nerado priča o svojoj prošlosti. I da sad neki ovi današnji klinci to ništa nije normalno, kapiraš? 86% klinaca se drogira, a onih ostalih 32% je pijano i pijano i drogirano. Kapiraš? U moje vreme se znalo ko šta radi i kako radi. Svako ima svoju firmu, svoj posao. Razumeš? Svako ima pošten biznis. I posle kažu sve. Znam da ovi isti ti ljudi, znaš, koji su skoči mene, znaš, da nađu i da ovi ubiju, znaš. Ali ima Mađarska, znaš, mislim, moram. To neće proći nekažnjeno, kapiraš? Ljudi nemaju pare za meso. Ovo ljudi što pričaju za mene, to što ti bre nije istina, kapiraš? Mile Novaković, zvani Pufta, 25 godina, bavi se ugostiteljstvom i vlasnik je lanca butika mesa širom Beograda. Hoću u čiju. Pokojni Igor, da je bio čovjek broj 1 u gradu. Najviše sam ga voleo, kapiraš, nije bilo čoveka kome on nije pomogao u životu.